Danas renoviramo Čupkovu kućicu. Šta kaže Čupko da ti ne renoviramo, da imaš prelepu kućicu, da imaš sve šta ti treba? Kao što vidite ljudi, prvo moramo celu kućicu da očistimo. I ovdje imate i još nešto što treba da se očisti. Sad će bude čista kad pucne. 3, 2, 1. Kao što vidite, ja sam celu, evo sad sam magija prava. Pogledajte kako čista. Sad moramo da sačekamo da se osuši. 3 sata kasnije. Kao što vidite, bio sam na 3-satnoj vožnji i baš je bila lepa vožnja. Kao što vidite, pogledajte kako je lepo napolju Čortanovcima. Sad ćemo da vidimo da se osušila kućica. Kao što vidite, sad ću vam pokažem nešto novo. Kao što vidite, trenutno snimam Ford Mondeo MK3 2003. To je samo kratka ponuda da vidite da je baš lep karavan i taman ima mjesto za 5 i ima dovoljno mjesta u gepeku. Ima jako puno mjesta i možete spati bilo šta. A uz to možete, uskoro će stići novi video, ne znate koji, ali to je misteriozno, tako vidite naslov i značete. Vidjet ćete tek koji će novi video. Ali kao što vidite, samo vam kažem, ovo je mala najava da je ovaj auto može 210 km/h i da je jako velik. Pogledajte, vidite, sve auto je karavan i baš je lep. Ako imate Ford Mondeo MK3 2003, napišite mi u komentarima kako vam stoji i da li vam se sviđa model. Kao meni se jako sviđa i lepo stoji i kanal je dovoljno velik da svašta može da stane unutra. Kao što vidite, ovdje sve je prelepo. Evo, unutrašnjost prelepo. I evo sve je tu prelepo. I evo ga gepek. I gepek. Izvinite zbog prekida, zato što je previše dosadno čekati da se kućica osuši, pa zato smo vam malo najavili nešto. Kao što vidite, osušeno je, samo moramo da skinemo znak Đole. Ako se pitate ko je Đole, Đole je bio naš pas, a sada je Čupko. Kao što vidite, sad ćemo da skinemo Đole znak kada pucne prstima. Kao što vidite, ovo je samo boja. Ovo je samo boja i trenutno ne može se skide, tako da ćemo morati preko toga da prefarbamo. Kao što vidite, bila je tu oštećena i sad je popravljamo trenutno. I poslije ćemo, samo trebamo da donesemo eksere i onda ćemo sve ovo da rešimo. I onda tek prelazimo na farbu. Evo ovdje ima malo tamne zelene, jer ćemo ovdje isto da bojimo. Nećemo mi ovdje, ovo ćemo da ostavimo tamo. Da, ovo nazad i prez... Zeleno rogovi od Jelena, lobanje od Jelena, pismo Čupko, a ovo pismo Đole će zauvek ovdje da bude. I nećemo da pišemo. Jer objasnio sam im koji će to Đole tako. Evo ovdje, ovo pismo ćemo ovdje ostaviti. Rogovi od Jelena su sjajni. Imam nešto kažem, molite. Izvinite, molim vas. Evo ovdje je znak Đole, još jednom da pokažem, evo kao što vidite prelepo. I ovdje još malo treba samo da se zašrapi. I onda, evo došli su šrafovi i čekić. Mogu li ja da kutim čekić? I onda poslije, evo ovdje imate eksere, puno eksera. Mogu li ja da kutim? I nova automatska bušilica koja radi na baterije, tako deko? Da. Radi na baterije. Kao što vidite, ovo upravo radimo. Ajde, pusti. Kao što vidite, onda ćemo još malo. Evo, još za malo da se sad ovo malo. Ajde. Kao što vidite, pomeri telefon. Ovo ovako radi. Mogu li ja? Snimam za YouTube, da znam tako.
Dobro. Kao što vidite, malo je tu. Sad ćemo još malo ovih šrafića. Još malo ovih šrafova. Kao što vidite, sad smo bila oštećena i sad smo je učvrstili. Meni je govara onaj manji čekić koji sam držala. Idem da donesem. Ja ću da uzmem taj. Kao što vidite, ovo ovako radim. Kao što vidite, sad smo... Kao što vidite, sad trebamo... A ja ću ovaj tu. Kao što vidite, ovdje imate... Sad, ovdje je sve učvršćeno, više nije oštećeno. Tako da ponesem sljedeći. Eto ga. Treće. I sad ovdje imate kao oštećeno tu dole, pogotovo. Dole je jako oštećeno. Kao što vidite, ovako mi to radimo. Još samo ovo tu dole da ovo tu stavimo. Kao što vidite, bit će zelena. Donosim još jedan čekić. Kao što vidite, sad ćemo da je renoviramo trenutno. To se Steve zakačio. To se Steve ne kuca. U slučaju sam. Čekaj. Izvinite, samo moram da... 3, 4, sad. Eto ga, vidite, sad nemamo sunđer. I evo, kao što vidite, hoću ja malo. Onda uzmem čekić glavom. Evo, kao što vidite, možemo kao da ovdje kao pucamo. On mora da se izradi. Samo da se približim. Daj onče. Lukaš ko nesujet. Kao što vidite, sad sam izlupio. Čekajte. Samo ne želim da se previše dosađujete, evo sad ćemo pauzirati. Aj, sam tu biti. Nemojte da se dosađujete, samo smo htjeli malo da pomognemo. Ovaj posao zahteva jako puno vremena, pa ne želimo da vas dosadimo. Zato možete slobodno da uživate. Ovo će brzo da potraje, ali nećemo ipak da snimamo sve detalje. Zato ćemo snimati kako farbamo i bit će prelepa kućića i pokazat ćemo vam kako je sad izgleda. Kao što vidite, sad smo kao sklonili bicikl. I evo sad je bolje. Idemo na part 2. Kao što vidite, farbamo trenutno kuću. A ne znam ja s čime ću da farbam. Kao što vidite, prelepo će da izgleda. Sve ćemo ovo da ofarbamo. I onda sad trenutno moramo... Gledaj kako lepo. Ja ću sad. Kao što vidite, trenutno farbamo kuću. Čupkovu kuću. Trenutno sad ovako izgleda. A s čime ću ja da farbam? Evo ti, četka. Ali ne možeš i mobilni četku. Radi pridrži mobil, mislim. Ti farbaj odavde, moći tamo četku. Taman smo okrećili malo. Da pokaži. Prosto. Prvo ovako. Ali pa lepo farbajte, nemojte tako ružno, lepo. Vidiš, prvo Evo kako izgleda sada. Da. Sad je ovako. Evo. I evo sada farbamo. Isključio sam. Evo, znači. Umočiš pa onda na ono tamo. Ti odsedi, nemoj da prosipaš, ako. Tu na strani, tako. A sad je Đole trenutno zeleno pismo. Vidite, nije obično. Evo sad ćemo da sakrijemo, prvo mora da se osuši.
Pa ćemo stavimo čupko. Ovi Đole se šmi. dok ne umažu. A ovaj deo još nije ofarban. Kada ofarbaju Tako vučeš ovaj deo, slobodno. onda farbaju i ovaj deo, gde je upravo pljavo. A sada farbamo i ovaj deo. Samo stavi pauzu. Evo čup. Kao što vidite, obojili smo kućicu čupko jer si zadovoljan. Nešto ne govori da jesi. Ovde, I od rogovaca. dobro, to ćemo kasnije da pokažemo. Ovde gore i dole možete da pogledate moje videe, a ovde možete da razvalite subscribe ako želite.